Dobar dan, ja sam Gorislav Papić. Među liderima stranaka koje učestvuju na predstojećim izborima, trojica su Novosađani. A dvojica od njih trojice za sada su svirali u kampanji. Dobrodošlicu u emisiju Oko želim prvo Nenadu Čanku, predsedniku Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobar dan, dobrodošli, gospodine Čanku. Dobar sam našao. I Borku Stefanoviću, lideru Levice Srbije. Gospodine Stefanoviću, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas naš. Gospodine Čanak, kad su ovi izbori raspisani, vi ste dali jednu vrlo duhovitu definiciju. Tad ste rekli, ovi izbori će da služe da se građanske stranke oporave od šoka koji ih je zadesio na prošlim izborima. Hoće li se oporaviti? Nekako mi ne izgleda da će to biti neki veliki oporavak i jednostavno razloga što neke stvari moraju da se naprave iznova. Najveći broj takozvanih građanskih stranaka mora shvatiti da jednostavno su 90. završene, da su 2010. završene, da je čitava jedna epoha iza nas i da se na drugi način sada, ne samo kod nas, nego i međunarodno, postavljaju figure. Upravo zbog toga treba biti svestan da isprazne priče bez jasnih, konkretnih ideja kako se to uradi, i to životno jasnih, znači to mora da funkcioniše, to će malo kome neko što dobro doneti. I upravo zbog toga mislim da će ovi izbori biti takvi da na kraju, kada se sve završi, će svi imati kisele osmehe na licu. Prema što krenemo na suštinu, još samo za kratko formu da se zabavimo, kako je čovek kreativnog uma, kakav je vaš, pristao na slogan Čeda Boris Čanak? To su radili koalicioni eksperti, ja se u to nisam mešao. Borko, ni vi se niste proslavili nekim kreativnim sloganom, ali jeste mnogim zanimljivim stvarima u ovoj kampanji, recimo. Naravno, prvo je mnogima upalo u negde u pažnju to što ste od ovih izbora se ne zovete više Borislav nego Borko. Dobro, to je bio jedan, rekao bih, vrlo jasan pokazatelj neefikasnosti, disfunkcionalnosti i propasti našeg izbornog sistema i birokratizovanog aparata, ali istovremeno i jedne onako neskrivene volje određenog dela partija, što u vlasti, što u opoziciji, da nas preče da učestvujemo. I mi smo uradili ono što, to jest ja sam uradio ono što je bilo neophodno u tom momentu. U ostalom nisam se ja nazvao ni Petar ni Dragan, nego sam se nazvao Borko kako se i zove, mislim. Tako da to mi je najsmešnije kad vidim Borko promenio ime iz Borko u Borko. Pa okej, mislim, ako je to... Druga neobična stvar je taksiranje, odnosno vozite građane svojim automobilom i razgovarate s njima. Pa da, mi smo shvatili da kao nova stranka, ali istovremeno najbrže rastuća opoziciona snaga u zemlji, koja dobije sve više podrške, sve više pristalica, nemamo prvo ni sredstava, nemamo dovoljno ni vremena. Dakle, mi funkcionišemo nešto preko 3 meseca i da je u toj situaciji najbolje razgovarati sa što više ljudi i uraditi kampanju potpuno drugačiju u odnosu na ove tradicionalne partije, kako da ih nazovem, koje mahom rade partije tako što stanu ispred bilborda s nekim papirima i onda daju izjavu u kameru i sve su mahom iste. Hoćemo bolju Srbiju, da građani bolje žive i takve floskule i fraze u suštini. I zbog toga smo krenuli sa akcijom, to jest ja sam krenuo da vozim ljude po Srbiji svojim sobstvenim automobilom, Fiat Punto marke, i danas baš... I danas sam u Čačku vozim ljude i bio sam prodavac na pijaci, bio sam sa poljoprivrednikom ceo dan na njegovom gazdinstvu, ja sam intervjuisao njega, tako da u suštini to je najbolji način da čujete od ljudi šta su im problemi i da probate da nađete vrlo konkretne, precizne odgovore na te probleme, a to je upravo ono što mi radimo, naša politika je i drugačija od svih ostalih na političkoj sceni. A ko su na vašoj listi koju ste predali pod brojem 16 ćete biti na ovom izbornom listiću? Videli smo po medijima otprilike koga ste zvali, negde ste izjavili da ste zvali Branka Ružića, preko Twittera ste pozvali Vladu Pavićevića. Svi znamo da je Jovo Bakić učestvovao u nekom osnivanju Levice Srbije. Međutim, na listi Srbija za sve nas, Borko Stefanović, nema nekih poznatih imena. Ima bar ovih mladih, iz ovih mladih levičarskih organizacija, anarhističkih organizacija? Nema iz anarhističkih organizacija, ima mladih, ima studenta, ima profesionalaca, ljudi koji su stručnjaci u svojim oblastima. Niko od njih nije možda poznat javnosti ili mali broj njih je poznat javnosti, ali s druge strane i tekako su poznati u okviru onoga što oni rade i čime se bave ceo život. Pre svega je važno da su to pošteni ljudi, čiste prošlosti,
uvek kažem, nije to izbor za mis, nego biramo ljude koji će se boriti za našu politiku, politiku socijalne pravde i jednakosti, gde je čovjek u centru svega, a ne tržište. Tako da mislim da smo izabrali najbolje ljude. Znate, Varka je kada misli neko da sad, ne znam, ljudi su glasali za Vučića zato što je Aca Lukas, ne znam, uz njega. Mislim da su to besmislice i mislim da on, ako mogu ja da komentarišem, jako greši što je Borkovića, ne znam, Lazanskog i ove stavio, zato što ne verujem da neki naprednjak ustane ujutru i kaže, e, Lazanski je tamo, baš je sada glasan za Vučića. Glasio je zbog Vučića, a ne zbog tih ljudi. Tako da je to suštinski besmislice. Kako su regovali ovi Ružić, Pavićević i ovi ljudi koji ste bio, ako to je bilo više u polu šali. Mislim, Ružić je čovjek koga sam onako prijateljski više puta javno pokušavao da nateram da najzad izbavi SPS od kontinuiranog poniženja koje im Vučić radi neprekidno, pa onda eto imate tako povremene ekscese kad omladina malo njihova se iznervira pa skandira premijeru ispred arene, ali oni neće to da urade zato što su oni partija vlasti, lažna levica koja je glasala za smanjenje plate i penzije, katastrofalan zakon o radu i mogu da se zovu levica jedino ono, u svojoj kuhinji kada tako piju kafu, ali mislim ovako javno i nemaju nijedno obeleže levice osim možda te crvene boje koja je više crvena zbog stida, ne zbog politike. Na vašoj listi su i Janko Veselinović, koji je, to je zanimljivo, Janko Veselinović je novosađanin. Vi ste novosađanin, ne idete na pokrajinske izbore. Jaka konkurencija zbog gospodina Čanka ili... Pa ne, to nije zbog jake konkurencije, mada je to naravno, nismo mi u tom smislu toliki konkurenti, jer smo oboje opozicione partije, ali mi smo pokušali da se usresredimo na republičke izbore i na lokalne izbore, jer nam je tu... Mi smo nova partija koja funkcioniše tek nešto preko 3 mjeseca i tu nam je onako težište naših aktivnosti. Plus što su postojale, naravno, brojne, neću sada da kukam, ali zaista ogromne prepreke, i administrativne i finansijske. Nije malo normalno, složit ćete se, da se raspišu izbori, a da neko za 2 sata preda 10.000 potpisa ili 6.000 pokrije. Mislim, baš bi volio da vidim. Ne kažem da sve stranke, znači većina stranaka... Je siguran sam kršila zakon, znači apsolutno sam siguran u to, ali neki stranke sigurno nisu, ali s druge strane... Ili razlog u pokrajini potpisi, bilo je problem infrastrukture ili je vaša orijentacija bila idemo na Srbiju? Išli smo na republičke izbore i na lokalne, pokušali smo da zadovoljimo sve kriterijume koje je pokrajinska izborna komisija tražila od nas. Nažalost, nismo u tome uspeli, ali smo zato to iskoristili da ojačamo našu strukturu i da se stranka digne u Vojvodini koliko je moguće. U ovim uslovima žao mi je što nećemo učestvovati na pokrajinskim izborima, ali bit će prilike. Gospodine Čanak, pošto ste lider regionalne stranke, vas ima smisla pitati koji su vama izbori najvažniji? Da li ovi parlamentarni, gde ste nosilac, gde ste u stvari broj jedan na listi zajedno sa Borisom Tadićem i Čedomirom Jovanovićem ili možda pokrajinski gde idete sami? Nema tu važnijih i najvažnijih izbora. Svi ti izbori su važni svaki na svoj način. Zato što sa jedne strane nama, kao ligašima, je vrlo važno da imamo svoje pozicije u pokrajinskom parlamentu, zato što na taj način pokazujemo u stvari svoje prisustvo i podršku koju imamo za naše ideje u Vojvodini. Međutim, sa druge strane, obzirom da je Narodna skupština Republike Srbije jedina zakonodavno telo u ovoj zemlji, vrlo je važno biti prisutan pri donošenju zakona da bi se moglo intervenisati, ako je to ikako moguće. U prošlom mandatu to nije bilo moguće, obzirom na razdeobu snaga i, mislim, Borko je bio tamo pa je i sam video kao poslanik koliko je komplikovano funkcionisati u sistemu gde te jednostavno, što god ti radio i što god, koji god argument izneseš, te jednostavno mašina režimska preglasa. Pa dobro, desi se i da bude tako. Ali lokalni izbori su izuzetno značajni zbog toga što bez učešća na lokalnim izborima je nemoguće održavati stranku živom. Ne može stranka da postoji bez postojanja na lokalu. I to je sve to pravilo. Tako da u tom smislu ovi su izbori svi zajedno izuzetno važni. I ponavljam, ja mislim da će na kraju ovih izbora biti puno, puno iznenađenja. Ono što je, pretpostavljam da se Liga ponovo ide, kažem, sama na pokrajinske izbore, pretpostavljam da se stranke i Borisa Tadića i Čedomira Jovanovića ne bi bunili da ste ih primili na vašu listu i da ste na taj način omogućili njima da budu deo Skupštine Vojvodine. Ovako će teško preći sami. Ja moram reći sledeće. Mi tradicionalno kao Liga idemo sami na pokrajinske izbore. I to ni ne sjećam se uopšte kad smo zadnji put išli
u nekoj koaliciji na pokrajinske izbore. Zato što to je jedini način da se tačno naša politika meri tamo gde se stvara. Obzirom da mi funkcionišemo na teritoriji Vojvodine, naši ljudi koji nas podržavaju samo na pokrajinskim izborima imaju tačno mogućnost da odmere podršku našoj političkoj ideji. Sve ovo ostalo je malo, kako bih rekao, proizvod raznih drugih okolnosti. Da li je u pitanju potreba da se snažnije suprotstavi režimu od 90-ih pa do danas, osim tog kratkog perioda od par godina DOS-a. Da li je tu u pitanju nešto drugo? U svom slučaju, zbog toga se tu uvek nađe neki kompromis, ali taj kompromis uvek zamagli partijski program. Tako da mi praktično samo na pokrajinskim izborima idemo direktno sa svojim partijskim. Vrlo zanimljivo, gospodin Bogaroški je tamo broj jedan na listi, a vi ste u Beogradu. Pa da. Zbog toga što mi imamo, pošto smo tako napravili tu zajedničku listu, a nije moglo moje ime da bude u naslovu liste. Onda smo se dogovorili, zato bi bilo na samom glasačkom listiću, da budem prvi na listi. Ali to nema zaista nikakve druge konotacije. Suština vaše političke opšte, političkog pojavljivanja, političke borbe je zapravo borba za autonomiju Vojvodine. Ne. Ne. Demokratizaciju Srbije. Tačno. Demokratizaciju Srbije, koja bez decentralizacije nije istinska. A u okviru decentralizacije i demokratizacije Srbije i autonomije Vojvodine. U tom kontekstu imali ste u toj borbi za, ja bih ipak rekao, pre svega autonomiju Vojvodine, ozbiljne rivale, to su, naravno, Miloševića nećemo uopšte da pominjemo, ali posle toga to su bili Đinđić i Koštunica. Kakav je odnos sad Srpske napredne stranke prema autonomiji Vojvodine? Možete li uopšte vi sebe zamisliti da u nekoj sledećoj vladi Vojvodine sedite zajedno sa njima? Ja sam dočekao i ispratio jako mnogo jako uspešnih stranaka i velikih lidera. I jedno sam naučio. Sve je to lepo i krasno, ali vidjet ćemo na kraju šta se od svega toga desi. Za Miloševićem je ostalo zlo, za Miloševićem su ostala zgarišta i groblje. Za DOS-om je ostao pokušaj da se iz toga izađe. Za Koštunicom je ostao rasprodata država. Za Tadićem, o tome neki glasači kažu šta oni vide da je ostalo i za njegovim periodom. Ja znam da je za njegovim periodom ostalo pun Haški sud ljudi optuženih za ratne zločine koji su u tom periodu uhapšeni i izručeni od Stojana Župljanina pa preko Mladića i Karadžića pa nadalje. Evo sada imamo ovu euforiju oko Srpske napredne stranke. Najveći broj stvari koje pišu u dokumentima Srpske napredne stranke deluju dosta obećavajući. Naravno, kada bi se to palo sad s neba pa se desilo, kao da ništa nije bilo pre toga. Međutim, znajući ko čini dobar deo Srpske napredne stranke, neko ko je u policiji 26 godina kao što sam ja, osjeća ozbiljan oprez prema svemu tome. Tako da, nisam ja tu da bi bio puritanac. Ja sam tu da ljudi u Vojvodini žive bolje. Ako se može napraviti ikakav tip projekta u kome bi se to moglo dogoditi, ko sam ja da se tome stojim na putu? Možete zamisliti da i u sledećoj vladi Vojvodine sedite zajedno sa Ištvanom Pastorom? Pa vidite da vam kažem, ja sam se bio 1000 puta zakleo da ja Ivicu Dačića, pa to je nemoguće. Mi možemo razgovarati samo kad mu ja budem svedok na suđenju. Mislim, ja nema šta da razgovaram s njim. On je čovjek bio portparol ovoga Slobodana Miloševića u vreme dok smo mi bili prebijani na ulici, na kordonima, po zatvorima. Mene kad su 20. put priveli, ja više sam prestao da brojim. Uopšte ne znam koliko sam puta bio privođen za vreme tog istog Miloševića i njegovog portparola Ivice Dačića. Onda se na jedan put desilo da ja treba da glasam za vladu u kojoj će Ivica Dačić da bude predsednik, to jest ministar policije. Ja kažem, da mi je neko to ispričao, tuno bi mu u lice rekao, vidi, tako nešto mi još jednom reci, takvu uvredu,
može samo, ne znam ja šta, da sper. Okolnosti su dovoljene. Na jedan put se okolnosti dođu dotle da sam mogao da biram. Da li hoću da postoji vlada u kojoj je dominantna demokratska stranka, koju mi podržavamo, a ministar policije Ivica Dačić, ili da kažem neću Ivicu Dačića, a onda dođe vlada gde je, ne znam, predsednik vlade, ne znam, Tomislav Nikolić, a Koštunica ne znam šta, a Aleksandar Vučić je ne znam šta, a ne znam ko je ne znam šta, i naravno Ivica Dačić je opet ministar policije. Pa čekaj, onda sam došao u poziciju da biram između te dve stvari i pošto biraš između dva zla, izabrao sam manje, a to je da je samo Ivica Dačić, a ne cela ova ekipa. I onda kad mi se to desilo u životu, onda sam seo, spustio roletne i sedeo u mraku jedno tri dana razmišljajući šta se to meni dogodilo. A onda sam shvatio, vidi, brate, ako hoćeš da se baviš politikom, a ti budi spreman na taj tip događaja. Jer jednostavno, da nije bilo tako, bilo bi onako, ono je gore, ovo je bolje, Nenade, tako ti je preduzeće. Prošlo je 10 godina borka od smrti Slobodana Miloševića. Negde ta cela, verovatno, ja bih rekao, lažna levica koju je Slobodan Milošević negde oličavao. Lepo ste to rekli. Je negde zapravo onemogućavala ljudima da inače izlaze sa tom pričom da se bore za leve ideje. Mislite da je 10 godina kasnije, da je 10 godina posle toga došlo vreme da u Srbiji ljudi koji su bili tad protiv Miloševića mogu da glasaju za levicu? Naravno, zato što je Milošević i njegova supruga su ljudi koji su kompromitovali ideju levice, zato što ona bila izolacionistička, ratna levica, ona je bila levica protiv života. Ona je bila levica koja se zalagala na... Pa, evo je gospodin Čanak i to je čak i više puta rekao, mislim da uopšte nije daleko od istine. I u suštini to nije bila levica u kojoj su ljudi, recimo u julu, živjeli fenomenalno, bili bogataši, direktori uspešnih ili poluuspešnih, mahom već polako raspadnutih preduzeća, ali oni puni džepova deviza. Znate, i onda su na kraju krenuli da se ubijaju međusobno. Tako da to nema veze sa ovim i mislim, retko me koji pita, što pokazuje da u suštini ljudi vide vrlo jasnu razliku. Mi živimo u zemlji uništene jednakosti, ako ikad i postoje privid jednakosti, uništene socijalne države u kojoj 5% ljudi kontroliše 98% kapitala, gde su najmizernije plate i penzije u Evropi, gde je jako velik broj nezaposlenih, gde mladi ne mogu da se zaposle ako nemaju partijsku knjižicu, dakle partije na vlasti. I u suštini ovo je zemlja u kojoj strani investitor se tretira kao bog, zato što mu mi dajemo naše pare, onda on daje mizernu platu, daje neplaćen prekovremeni rad, ne da sindikat, ne da učešće u radu preduzeća i tako dalje. Znači, u suštini mi se protiv toga... Pa naravno, mi smo jedina partija koja daje vrlo jasnu, suprotnu ponudu u odnosu na sve ovo što se sada radi od strane Vučićeve nesposobne, katastrofalne vlasti i dela stare opozicije koja u stvari hoće da radi isto što i Vučić, samo malo stručnije, malo, da kažem, efikasnije, ali suštinski isto. Svi hoće privatizacije bez razlike, svi hoće prodaju zemlje sem Lige socijaldemokrata, znači to moram da napravim ogradu, ali suštinski oni su svi spremni ili da uđu s Vučićem u vladu, ili da rade isto što i on, da se ljudi zapošljavaju tako što damo mi iz budžeta 29.000 evra po radnom mestu, 5 miliona evra avansno u Vladičinom Hanu, onda čovek to 3 do 5 godina troši, potpuno mu je sve plaćeno, pokupi se i ode. Daje mizerne plate, ljudi nemaju zaštitu na radu, nemaju sindikat, nemaju plaćen prekovremeni rad. Mi hoćemo to da promenimo, onda me pitaju kako ćete doći do para. Sad dozvolite mi malo, gospodin Čanak duže pričao. Dakle, doći ćemo do novca tako što ćemo pre svega uvesti drastično visoke poreze za najbogatije, oporezujemo ćemo verske zajednice, zaustavit ćemo nameštene partijske tendere koji se sada skoro 2 milijarde evra troši. Skoro 800 miliona evra za zapošljavanje naprednjaka od kad je Vučić na vlasti je potrošeno. 10 milijardi evra su se zadužili. Hoćemo da zaustavimo i da uvedemo neke nove takse i poreze za luksuzne vile s bazenima, za luksuzne automobile i hoćemo da pokrenemo proceduru za moratorijum, to je pauzu na otplatu spoljnog duga. Dakle, imamo načine da i u ovakvom sistemu koji bi uredili i da donesemo zakon o poreklu imovine gde ćemo za sva povezana lica, gde ćemo vidjeti gde su
odakle ljudima taj novac, kako mogu da ga dokažu, ono što ne može da se dokaže, taj deo preko prihoda se oduzima i uplaćuje u budžet. Dakle, to je ono što Levica Srbije hoće da uradi. I mi smo u tom smislu potpuno... Samo izvinjam se, jedna stvar. Samo potpitanje da bi vam ovaj... Evo, evo, dodat ću vam još jednu stvar, samo pa ćete vam biti lakše. Mi smo jedina partija koja hoće da uvede ponovo industrializaciju ove zemlje i koja ne beži od toga da država uđe u privredu. Dakle, da država otvori fabriku tamo gde je strateški opravdan. Jer kažete vi meni, koji investitor će doći u Rašku? Koji investitor će doći u druge delove Srbije koji su potpuno zaboravljeni? 70% investitora je u Vojvodini, prema nekim, Vojvodini, ali zbog geografskog položaja i zbog... Kako biste ili vi... zbog autoputa ili nečeg sličnog. Ali pazite, mi evo, ovaj, stvari to evo, plaćamo, primjer je, ne plaćamo... Jel tu, ja sam evo pitao gospodina Čanka za gospodina Pastora, međutim, jel tu i mađarski premijer Orban, primjer, on je rekao MMF-u doviđenja i posle, koliko je prošlo, 5,5 godina, mađarska ekonomija funkcioniše. Jel biste vi oterali pod navodnim znacima MMF? Pa ne, o MMF nema šta da se otera kada smo ih pozvali za jedan aranžman koji je savetodavnog tipa. Znači, mi ne dovodimo mi njih zbog para, nego zbog toga da nam oni kažu, bar Vučić to tako radi, oni nama govore kako mi da radimo, šta mi da radimo s našim budžetskim novcem i glasovima građana. To je bruka i sramota ove države. A šta biste vi s MMF-om radili? Niko u Srbiji nije glasao za Christine Lagarde i za MMF, nego su glasali za Vučića. I ko je gospodin Vučić da ide kod nje da obesmišlja demokratski proces ove zemlje koja ga je birala? I da kaže, ja sam veći MMF od tebe, ja ću još više da smanjim plate, još više ću da smanjim penzije, to će da uradi posle izbora. Plus preko 15.000 otkaza. Jel biste vi kao Orban bez MMF-a? Znate šta, mi bismo MMF-u rekli da možemo da sarađujemo, ali oni ne mogu nama da govore da li ćemo mi i kako povećati cenu struje i da li mi imamo pravo socijalno ugroženim kategorijama da damo besplatnu struju koji ne mogu da kupe hleb jedan dnevno. Preko 600.000 gladnih imamo, potpuno gladnih u ovoj zemlji, preko 100.000 dece nam je u gladi. Manje od 2% radničke dece ide na univerzitet. I sada mi da pričamo o tome ko će od nas da isto kao Vučić vodi ovu zemlju. Na potpuno isti način, dakle utabanim stazama u provaliju. Zanimljiva je ta vaša ekonomska politika. Znači, vi ste protiv bilo kakve privatizacije? Ne, nismo protiv privatizacije, ali smo protiv privatizacije javnih preduzeća koje uspešno posluju i koje su, ako hoćete, i ekonomski, konkretno, i energetski PKB, stup. Recimo i Telekom. Protiv ste potpuno Telekoma. Prodaje Telekoma. Mi smo protiv prodaje Telekoma, EPS-a, PKB-a. Mislim, to je bruka i sramota. I prodaće ga za sitniš. A vi ste za... Kao što Železara sad ide, pazite, Železara ide za 10%. Samo da vam kaže, 10% onoga što je Vučić rekao, samo da su zalihe Železare. A kažete pa mi, to je sramota. Evo, 31. maja ističe zaštita za ovih 10 preduzeća u restrukturiranju. Dobro. Tu je 20.000 radnika, otprilike, to su... Te firme ne mogu da opstanu same na tržištu, vi da ste vlast, šta biste uradili s njima? Pa pre svega ne bismo otpustili radnike. Zato što otpušteni radnik, sad vidim, neki su ubacivali sa strane kao u vas je otkrio toplu vodu. Pa jeste, samo što ja to kažem u svakom selu i na svakoj pijaci u ovoj zemlji. A oni sede u Beogradu i drže predavanja. I pravi eksperimente uživo. Ne vidjevši da je Vučić njihov najbolji sledbenik i najgori učenik neoliberalnog kapitalizma, Gramzivu, to je Aleksandar Vučić. Znači, ne mogu, fabrike, treba ovako reći, u redu, imamo te fabrike, država je spremna da pomogne, ali ne više da uplaćujemo kao do sada, ne znam, novac da bi oni platili struju ili da bi dali plate koje nisu isplatili, nego ćemo uložiti u proizvodnju nove mašine. A dovešćemo na konkursu... Mislite da možemo, samo da vam završim. Dovešćemo na konkursu čoveka koji nema veze s partijama, jer će Levica Srbije uvesti da je partijsko zapošljavanje krivično delo. Čovek će dobiti 20-30% neoporezovanog profita u svoj džep, ali pod uslovom da te ljude ne otpusti i da da minimalnu prosječnu platu. I tako možemo. Pazite, u Nemačkoj postoji fabrika koja se zove CF preduzeće, koje je državno vlasništvo, koje je prošle godine imalo 20 milijardi evra prihoda. Da ne govorimo o Deutsche Telekomu, da ne govorimo o Telenoru i ostalima. Da ne govorimo o tome da Britanci kupuju svoje čelečane da ne bi ljude gurnuli na ulicu. I mene neko pita u Srbiji 2016. Ali kažete da možete čak... Kako ti možeš tu demagogiju? Ne, nego ćemo ljude na ulicu da im Vučić da otpremnine, oni da ih potroše jer Srbija jede na crtu. Da vrate dugove. I onda su svi socijalni slučajevi. Kako bismo ti 10 firmi? To naravno lepo zvuči. Ne, lepo zvuči, nego kažete vi meni koji je model. Ako vi mislite da bi mi prodavali firme tako da neko kupi nekretnine kao što se do sad radilo, ne bi. Nego bi rekli ovo je način kako da uradimo. Imamo plan, napravili smo plan za to preduzeće. Da li može nešto se proizvodi? Može. Izvolite, uložit ćemo u mašine. Napravit ćemo međunarodni konkurs, daćemo ljudima ili dobru platu ili deo neoporezovanog profita i neke ih vode pod određenim uslovima. A strani investitor koji dođe u Srbiju, ako hoće budžetske pare, dakle naše, vaše, moje pare, svih građana Srbije, mora da da minimalnu prosečnu platu u Republici, mora da da sindikat, učešće u radu preduzeća kroz savet zaposlenih, upravljaju preduzeća i obavezno plaćen prekovremeni rad. I onda kada Vučić ode
u Geoks ili Leoni, onda neka kaže tim radnicima tamo. Nažalost, iskustvo je da... Super je što radite za 20.000 dinara plate mesečno po 11-12 sati, hitna pomoć vam stoji ispred fabrike. Super je što radite, budite srećni što radite. On računa da će ljudi reći samo da mi radimo za 20.000, a kući im sede i dalje nezaposleni ljudi. U Hanu, u toj fabrici 20 zaposlenih ima. Gde Vučić bio? Pa ne, ali subvencije, izvinite, daćemo subvencije. Ali ovo su uslovi. Meni je svaki strani ambasador s kojim sam razgovarao rekao da ovo što tražimo mi, u smislu zaštite čoveka koji radi, potpuno normalno je to postoji svuda na zapadu. Nismo mi to izmislili. Ali već, već kompanije koje su već privatizovane, njih ne biste dirali? Pa ne, njih bismo dirali u smislu da bi kroz zakon o radu, koji je sada katastrofalan, napravili situaciju da su ljudi više zaštićeni i da se naravno u ovoj zemlji obavezno plati porez. Evo, i to s razmjerno prihodima. Evo, gospodin Čanak je odavno govorio da je, rat samo oružana privatizacija, ako vas, dobro citiram. Da, da. Govorili ste i da... Lepo rečeno. Govorili ste i da će neko kad tad vući Bukagije za Beočinsku fabriku cementa. Tako je. Ništa od toga se nije ostvarilo, ali je ovaj... Šta se nije ostvarilo? Pa niko još nije povukao te Bukagije. Čekaj. Rekli ste ništa se nije ostvarilo. Rat je bio oružana privatizacija. Da, rat se nažalost ostvarilo. To se ostvarilo. A ovaj, što se tiče Srbija drugačiji? Kako vama zvuče ove ideje Borka Stefanovića? Je li ima Srbija uopšte mogućnost za takvu ekonomsku politiku? Pa malo, ja ne mogu da govorim o ovome iz jednostavnog razloga što poznajem Borka Stefanovića kao briljantnog mladog diplomatu. Takav je bio kad smo se upoznali i znam da ima izuzetno veliko međunarodno diplomatsko iskustvo i da je radio razne stvari visoke odgovornosti, tako da verujem da ne bi neodgovorno govorio ovakve stvari. E sad ja tu bih morao kao čovjek socijaldemokrata da se složim sa velikim brojem stvari koje je on rekao i tu nema šta. To je sve tako. Ta priča o, znate, liberalnom kapitalizmu kao spasu planete, to jednostavno nije tako. Pobedom, dozvolit ćete mi jedan trenutak, pobedom zapadnog načina mišljenja nad istočnim blokom i padom Berlinskog zida, se najedanput stvorilo na planeti mišljenje da je otprilike zapad pobedio i da je kapitalizam pobedio kao takav, kao način razmišljanja. A to vam je isto kao da su dva boksera bili u ringu, pa jednog u jednom trenutku ubije infarkt. I on padne mrtav, a ovaj drugi kaže, vidi kako sam ja dobar bokser, pobedio sam ga, ne samo da je nokautiran, nego je i umro. A ovaj umro od infarkta. E, to je ista stvar i sa ovim. I mi sada imamo situaciju da sam ja bi samo jednu stvar dodao na ovo što je Borko rekao. Kriza u ovoj zemlji već više decenija je imanentno politička, u svojoj osnovi politička. Ekonomska kriza je posljedica odsustva političke jasne slike kako ta zemlja treba da izgleda. Zato što, znate, vi ako nemate jasno definisane političke odnose, i kada je krenula ta priča o Beočinskoj fabrici cementa iz 2001. godine, o kojoj ste vi sada spomenuli, ja sam postavio pitanje upravo to. Ko treba da se bavi privatizacijom Beočinske cementare? Da li to treba da radi jedna jedinstvena agencija za privatizaciju, kako što se to iz tadašnje vlade Zorana Đinđića insistiralo i isteralo, ili će se time baviti regionalne agencije koje će voditi računa o interesima regije u ovoj zemlji? Oni su insistirali da sve bude centralizovano. Zbog toga smo došli u poziciju da danas vi imate da što god se desi u ovoj zemlji, sve ide pred vladu Srbije i tu demonstrira od potapanja crkve zbog Veštačkog jezera do nezaposlenih radnika odavde donde. Znači sve ide na jednu adresu. Šta je vaš predlog? Srednji nivo vlasti? Između ostalog je srednji nivo vlasti, između ostalog je decentralizacija Srbije u više regiona, raznih nivoa autonomnosti, između ostalog podizanje odgovornosti lokalnih samouprava. To jest, podizanje odgovornosti znači da lokalne samouprave moraju imati više izvornih sredstava, više para lokalnim samoupravama, gradovima i opštinama. Pa pazite, mi dođemo u Vojvodinu u poziciju da dobijemo ovlaštenje da, Bože moj, održavamo puteve drugoga reda i šta ja znam,
po Vojvodini. To kao radi pokrajinska administracija. Ali se onda ne prebace pare, pa onda recimo imate put Bašaid Kikinda, gde kad sam pitao koliko treba od Bašaide do Kikinde, kažu mi 2,5 usovine. To je, mislim, pošto se otprilike toliko u proseku polomi dok prođete tim putem. Ili recimo kad prolazite kroz Zlaćarak, onda morate posle kod Zubara i vam ispadnu plombe. A to su sve putevi koje bi trebalo da pokrajina popravi. A od kojih para da popravi kad se pare ne isplate? Pa po osnovu neisplaćenih para, koja je ustavna kategorija bila da su 7%, u veličini 7% budžeta Srbije, što nikad nije ispoštovano, sad se već Vojvodini duguje 2 milijarde evra. Pa onda kaže, uvaženi gospodin premijer, da, pošto je Vojvodina Srbija, Srbija ne može da duguje samo i sebi. Pa pošto Srbija ne može da duguje samo i sebi, to je onda vrlo opasna izjava. Jer ako ne može da se duguje Vojvodini, onda će sutra doći do toga da ne može da se duguje ni javnim preduzećima, da ne može da se duguje ni privatnim licima, zato što su i to građani Srbije, pa će na kraju doći do toga da sve što je na tlu Srbije pripada vladi Srbije. Pa čekaj, ajde, polako. Mislim. To jest njemu. To jest već neko. Mada ste vi imali tu zanimljivu izjavu da je ova vlada prva koja je priznala da je Vojvodina deo Srbije. Tako je. Tako je. Tako što je obećano da će posle, pazite, i vlade pre toga su centralizovali. Ali je ova vlada obećala, ja mislim da se dosta odmaklo u tome da se dispečerski centar za celu elektroprivredu Srbije nalazi u Novom Sadu. Ne zašto je on u Novom Sadu, nego zašto nije u Beogradu. Jer je decentralizacija... Decentralizacija da bude nešto i u Zrenjaninu, da bude nešto u Sremskoj Mitrovici, ali, Somboru. Ali ajde počnemo od bilo čega da ne bude u Beogradu. Ali su ukinuli Elektrovojvodinu. Naravno da su ukinuli Elektrovojvodinu. Zato što mi imamo jednu potpuno suludu situaciju. Mi ćemo doći do toga da se proda recimo Telekom da bi se spašavala Železara ili da bi se spašavali rudnici. I vi dođete u poziciju da prodajete tehnologiju 21. veka da bi spasavali tehnologiju 19. veka. Da li znate azijski tigar Južna Koreja? Odande je jedna kod nas dobro poznata firma koja zove Samsung. Koliko Samsung učestvuje u bruto nacionalnom proizvodu Južne Koreje, koji je gigant azijske privrede? Je znate koliko? Ne. 27%. 27% Samsung učestvuje u tom. Dakle, nešto što se bavi elektronikom, što se bavi telekomunikacijama i tako dalje. Umesto to čuvati, umesto to razvijati, umesto pogledati firme, pa imate ovde u Beogradu firmu... Znači, vi se čvrsto protiv prodaje Telekom. Vi ovde imate firmu u Beogradu koja zapošljava 2000 inženjera. 2000, privatna firma. Jedina koja ima iz ovih krajeva ugovor sa CERN-om. Neću da reklamiram, je li komplet. Gospodin Stefanović, evo, rekao je gospodin Čanak da ste nekad bili diplomata, da ste imali, da ste dugo godina bili direktor ministarstva spoljnih poslova. Zanimljiva, pored ekonomske, i vaša, uslovno rečeno, spoljna politika. Vi se zalažete za stvaranje takozvane međunarodne Balkanske konfederacije, u stvari. Dakle, šta bi to bilo? Pa, Balkanska konfederacija je... Mislim, interesantno je kako sad bežimo od onoga šta radi ova vlast i dalje jako loše. Ja moram da kažem samo još za kraj... Bavi se ova vlast i spoljnom politikom, bavi možda se, i svuda govorimo, nije ništa tu, nego sam samo hteo da prođemo da dodam, kroz više vaših segmenata programa da bi vas građani zato što više upoznali. Zato što je država nije loš vlastih, ali loš menadžer. Mislim, to da se nadovežem na ono prethodni razgovor oko fabrika i preduzeća koje propadaju u Srbiji i moramo početi sami da ih pravimo, jer ako budemo čekali ovim tempom stranog investitora, koga debelo mažemo, razumete, našim novcem, treba će nam 250 fabrike, godina. Da država treba da pravi fabrike, tako, recimo u Raškoj, koju ste vi pomenuli. Pa recimo, imate delova Srbije gde neće doći ni jedan investitor. Ovim tempom Vučićeve vlasti zaposlićemo Srbiju za 250 godina. Za 250 godina ćemo imati taj proces zaposlenosti. A kakve bi fabrike pravila država? Šta biste vi napravili u Raškoj? Pa pre svega u prerađivačkoj industriji. Mislim da to nije nikakva nauka, niti nešto sada, ne znam, visoka ono, analiza svega šta je potrebno. Potrebno je što više se odmaći od sirovine ići kad krajnjem proizvodu. Treba država da napravi subvencionisanje izvoza. Treba da napravimo jednu firmu kao nekad Genex koja je otkupljivala po dobroj ceni proizvode, pa ih po mnogo višoj ceni prodavala u inostranstvo. Ja znam te stvari sada kad čuju
neki neoliberali ovde, oni su zgroženi time, međutim, oni ne shvataju da smo mi taj njihov model, boga mi, ovde u Srbiji i na to nakarada način, na periferan način, pokušavamo već godinama da uradimo i vidite sve gore i gore. Ova država ima najveći broj ekonomskih analitičara u Evropi po glavi stanovnika. A ekonomska situacija nikad gora. Plate najmizernije penzije u Evropi. Još ih Vučić protivustavno, protivzakonito smanjio. To je budućnost Srbije u kojoj oni veruju. To je njihovo ujedinjavanje. Hoće da se ujedinimo pod njegovom kapom i da mislimo kao on. Ajmo i da on sve kontroliše. Spoljna politika, pre svega, prvo da vam kažem, Evropa je u velikoj krizi. To je jasno. Mi hoćemo da kritikujemo Evropsku uniju. Hoćemo da uđemo u Evropsku uniju kao država. Mi se za to zalažemo. Mislimo da ova vlada sprovodi ekonomsku politiku u okvirima mogućeg. To nije polje naših sukoba. Dakle, mi smo za evropske integracije. Smatramo da Evropa... Protiv smo NATO. Dok dođemo do te Evrope, ona će biti drugačija, drastično. A neki kažu, možda je neće ni biti. Evo, Britanija je na pragu mogućeg izlaska iz Evropske unije, takozvani Brexit. Dakle, NATO je jedna nepotrebna, preskupa organizacija koju naša država, naš budžet ne može da prati. Naša namenska industrija će propasti u toj situaciji. I mi zbog toga smo protiv NATO, da ne govorimo o ovom emotivnom argumentu koji se zove 99. A Balkanska konfederacija je vaša politika za region? Pa vidite, naša politika je da se odmaknemo od fraza, od izvinjavanja u regionu i to naročito tokom, ne znam, avgusta ili jula meseca ili ne znam, nekog drugog značajnog datuma, marta, naravno. Naravno, niko se ne izvinjava u avgustu, to je pravo. Pa da, to jeste problem. Ali kažem, traže od nas da se mi izvinimo za nešto drugo, pa onda naši lideri od Tadića, Vučića, idemo tamo. Imamo politiku gestova, razumete, umjesto da krenemo u politiku konkretnih problema koje treba da rešimo. Razumete, mi bi trebali s Hrvatskom da razgovaramo o povratku tih ljudi, naših ljudi koji su isterani. A ta Balkanska konfederacija je pretpostavila savez sa Hrvatskom, sa Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom. Ne sa Hrvatskom. Znači, Balkanska konfederacija je jedna stara ideja. Još od Tucovića, to zna i gospodin Čanak sigurno, gde bi bilo vrlo jedna, da kažem, tanana, slaba povezanost. Dakle, nije to da bilo ko gubi svoj suverenitet, naprotiv, nego bi imali samo jedan zajednički organ koji bi bio ovlašćen da u ime Balkanske konfederacije razgovara sa Evropskom unijom i stranim kreditima. To bi bilo ove zemlje Zapadnog Balkana i znači, plus Albanija. Tako je, ne Albanija. Znači, države koje nisu u NATO-u i koje ne mogu da uđu u NATO. Makedonija ne može zbog Grčke, mi ne možemo zbog nas jer nećemo da uđemo u NATO. Bosna i Hercegovina ne može zbog unutrašnjih problema, to znate. Imamo pitanje Kosova, koje nije država za nas i nećemo ga priznati kao državu. I mislim da je mnogo bolje da zajednički, inače ćemo biti deponija Evrope. O Ivića žicom sa ogromnim, izvinjavam se samo rečenicu, sa ogromnim problemima, sa što nižim, svaki dan nižim i nižim životnim standardom, odakle mladi masovno beže. I ostaćemo državu u kojoj će živjeti penzioneri koji su mizerno plaćeni, zahvaljujući ovoj vlasti pre svega. Dakle, mislim da je ova ideja prilično futuristička, avangardna. Mi zajednički možemo da rešavamo probleme bolje. Mi samostalno ne možemo jedan put da napravimo. To ste vidjeli već do sada. Samo na kraju smo emisije, gospodine Čanak, politika pomirenja je li dala ikakve rezultate? Hrvatska nas sad blokira na putu ka Evropskoj uniji. Pa ja znam samo jedno. 2001. godine prva službena delegacija iz Hrvatske koja je došla bila je delegacija Istarske županije koja je došla u posjetu Skupštine Vojvodine. I mi smo tada uspostavili najbolje i najbliže moguće odnose sa Istrom i pomogli su mu i oni nama i mi njima u 1000 međunarodnih projekata i tako dalje. I dan danas se održavaju dani Istre u Vojvodini, dani Vojvodine u Istri. Tada smo i organizovali povratak Bauerove zbirke koja je bila odneta iz Vukovarskog muzeja tokom 1991. godine, natrag u Vukovar i tako dalje. Znači, regionalna saradnja je se pokazala mnogo efikasnijom nego međudržavna. Ovo govorim samo zato da bi se vratio na početak. Imanentno su sve te krize političke. Ne ekonomske, ne nešto drugo. Političke. I zato, bez političkog rešenja, a to političko rešenje ne ide drugačije nego da se pronađu oni koji mogu i hoće da se dogovore, a ne oni koji žive od toga da što više podignete povampirenje ustaštva u Hrvatskoj, to vam više skoče ekstremisti i klerofašisti u Srbiji i onda je njima dobro. Jer onda na strahu od onih drugih i pokazivanjima kako su ovi drugi gadni, onda smo mi u pravu jer šta su oni nama radili. A kaže stara dobra izreka, ko svoja dela pravda tuđim nedelima umiva se blato.
Hvala vam, gospodine Čanak. Vi ste već rekli vašu prognozu za rezultate izbora. Vi ste najavili neke kisele osmehe na svim stranama. Hoće li Borko Stefanović imati osmeh posle ovih izbora? Hoće sigurno. Šta vi kažete? Mislite da možete da dostignete izborni prag, izborni cenzus od 5%? Mislim da građani ne treba da veruju u istraživanja koje su se pokazala kao vrlo nepouzdana. Najbolje istraživanje je biračko mesto, to jest glasanje. I očekujemo da naša lista Borko Stefanović, tako jedino koje se broji, naša lista Borko Stefanović Srbija za sve nas broj 16. Pozivam građani i koristim ovu priliku da izađu u što većem broju i podrže našu listu, broj 16, zato što nudimo politiku čoveka, a ne tržišta, politiku za ljude i nudimo jednu kontravladinu, kontravučićevu politiku koja ima svoj sadržaj i koja je mnogo bolje i koja je u skladu sa novim vremenom koje nastupa u celoj Evropi. Hvala vam, gospodine Stefanoviću, hvala vam, gospodine Čanak. Naša lista je broj 7, naša lista je u Vojvodini broj 2. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnju, prijatno večer.